Uvažene dame, poštovano gospodo, dragi kolege, dobar dan želim i sa moje strane i dobrodošli. Hvala bolje me naših, tako? Hvala vama. Ja bih iskoristio sam početak da vas sve zajedno pozdravim, da se zahvalim vama na vremenu koji ste odvojili, vašoj renomiranoj kući na pozivu, na ponovno ukazanom poverenju i negde lično verujem da ovo vreme koje budemo danas proveli zajedno, još nekih 7 časova, proveravam aktivno slušanje, naravno, šalim se, da će biti korisno provedeno vreme. Ako tako ne bude, vi slobodno me držite za reč. Sad, volio bih još jednu stvar da podelim sa vama. Nešto sam propustio. To. Dakle, velika je čast i zadovoljstvo govoriti na ovom skupu. Naravno i odgovornost. Kažu u Bibliji, kome je mnogo dato, mnogo će se i tražiti. Slobodno tražite od mene. Ja znam da u publici postoji izuzetno puno vrhunskih menadžera, sjajnih lidera i u tom smislu daću sve od sebe da vam dam neke korisne preporuke. Inače, kuća FLP i moja malenkost sarađuje nešto više od 4 godine, po mojoj evidenciji, i ovo je moj izgleda 7. nastup, takozvani James Bond nastup, ako sam ja to dobro izbrojao, naravno neće biti te muzike. I kao što rekao, potrudit ću se da sa vama podelim neke nove alate. A pouzdano tvrdim, kao čovjek koji ima prilike da radi pre svega sa klasičnim biznisom, ali i sa mrežnim marketingom, da ovo kompanija koja definitivno ima najbolju reputaciju i vrlo odgovorno stojim i čvrsto iza ovoga što sam rekao, a i da ima sjajne proizvode, jer ih i sam koristim. Hvala. I sad, o čemu ću ja pričati? Ja to uvek volim da kažem o tom drugom najstarijem zanatu na svetu, a to je prodaja, znači nije onaj prvi, mada kažu malo je povezan sa ovim prvim, ali sada da ne diskutujemo, malo ćemo se šaliti. Zašto je to važno? Samo kratak uvod. Ja lično verujem da svaki čovjek želi da bude uspešan. Verovatno ne biste bili ovde da to ne želite. Takođe, vi verovatno razmišljate, da, Dragiša, ali ono što je za tebe uspeh nije za mene. Potpuno sam saglasan da je percepcija uspeha svih nas različita. Međutim, ako malo bolje analizirate bilo koji uspeh, vidjet ćete da je zapravo ništa veliko na ovom svetu nije uradio jedan čovjek. To su uradili timovi. Što znači da naša sposobnost da pozitivno utičemo na druge ljude, da privučemo što veći broj, da kažem, saradnika je suštinski važna za posao, naravno i za privatni život. Ja ću pokušati danas da vam dam set alata kako da budete na neki način uticajnija osoba. Još jedna bitna stvar. Ja neću reći ništa u smislu, eto tako mora. Ja u principu ne volim nešto pravila, nego ću sa vama podeliti neke preporuke za koje sam siguran da daju rezultate. I možda niste očekivali, citirat ću Bruce Lee-a. Bruce Lee je rekao, iz svega ovoga što čuješ, uzmi ono što ti odgovara. Ono što ti ne odgovara, odbaci. Međutim, ono što ostane prilagodi sebi. Jer svaki čovjek je potpuno drugačiji individua i jako je važno da ovo propustite kroz sopstvene filtere. Sad, zašto su ovi alati vezani za prilagođavanje o kojima ćemo pričati danas izuzetno važni? Ja sam primetio da na tržištu postoji onako polarizacija. To se dešava i kod vas. Sa jedne strane imate one prodavce, ljude koji se bave distribucijom, ja ih zovem dobrice. Otprilike oni probaju 1, 2 puta, kaže, pa zvao sam, vidiš, neće, šta da radim, sramota me da pozovem, ne žele i ne vole da budu navalentni. Sa druge strane imate one koji sam ja okarakterisao kao pitbullovi. To su oni otprilike kao u crtenim filmovima, znači prvo vide onako pile, druga scena već pile na ražnje otprilike, kako da to ja materializujem. Vrlo su onako ambiciozni, ponekad malo i previše i agresivni i taj metod je vrlo dugo davao solidne rezultate. Međutim, vremena se promenila i ljudi nekako sve manje su spremni da reaguju na tu vrstu agresivnosti. I onda već godinama razmišljam šta uraditi. I došao sam na ideju
da napravim jedan koncept, nazvao sam ga algoritam uticaja. Odnosno, suština tog koncepta je veština da utičemo, a da ne iritiramo. Znači, moramo da utičemo, a ne smemo da iritiramo. I pokušat ću naravno da vam deo tog koncepta predočim danas, jer naravno radi se o programu koji traje više dana, čak je u pitanju godišnji program, ali ne brinite, daću sve od sebe da dosta upotrebljivih alata danas dan. Sada mi treba ova spravica, pa da krenemo. Ovaj gospodin ovde svima poznati, o tako? Jeste, gospodin Brian Tracy. Ima jedna vrlo zanimljiva priča. Krenut ću sa njom zato što mislim da ova priča na jedan sjajan način objašnjava mnoge probleme koje mi imamo u prodaji. Naravno, pre toga vam dugujem objašnjenje. Možda će neko od vas reći, Dragiša, mi se ne bavimo prodajom. Evo istina. Mi preporučujemo proizvod. To je tačno. Međutim, nazovimo stvari pravim imenom. Meni kada ljudi kažu iz mrežnog marketinga mi ne radimo prodaju, ja kažem, ljudi, vi radite trostruku prodaju. Kako? Prvo, prodajete izuzetne kvalitetne proizvode. Drugo, prodajete posao. I na kraju, prodajete nadu, viziju bolje sutra. Moja omiljena definicija liderstva od Napoleona Bonaparte koji je rekao, lider je prodavac nade. Vi kada prodajete proizvod, vi imate nešto opipljivo. To je vrlo jasno. Međutim, mnogo je teže prodati virtualnu stvar, a to je nada, vizija, bolje sutra. U tom smislu, ove veštine verujem da su svima vama neophodne. Međutim, šta se u stvari dešava? Kada je Brian Tracy imao oko 16 godina, izbacili su ga iz srednje škole i pošto nije imao iskustva i formalnog obrazovanja, počeo je da pere tanjuru u nekom restoranu. Naravno, nije mu se to dopalo, izdržao je 2 dana, i onda je krenuo da gunđa i oni su mu rekli, hoćeš, nećeš. Ako ti nećeš, ima ko hoće. I on kaže, nema veze, idem da radim nešto drugo. Kaže, ako već perem automobile, dečko u pubertetu, odnosno tanjire, daj da perem bar automobile, to mi nekako zvuči onako normalnije. Krene on da pere automobile, međutim, bilo neko hladno vreme, sav je bio mokar. Kaže, majkom, s tanjirima bilo bolje. Krene on da gunđa, kaže, hoćeš, nećeš, izbaciš ga i odatak. Šta sada radi? I konačno je došao do fizičkog posla. Naš narod kaže kičma trans, je li tako? Tu izdržao samo pola dana. Potpuno se ukočio, pozivao se na svoja prava radnika i ovi su rekli, ljudi, ko ćeš radi ili ne? I tu su ga izbacili. Sve manje izbora i konačno je došao u proizvodnju. I kada je došao u proizvodnju, rekli su mu, imaćeš obuku, kao wow, prvi put imam obuku. A kako izgleda obuka? Tu je, kaže, bila neka radna mašina i šef proizvodnje mu je rekao, ponavljaj za mnom. Operacija je sledeća. Ja ga gledam, kaže, da li čovjek lud, da mi za ovo treba obuka. Kaže, ajde. I ja, kaže, uzmem uredno, vrlo onako polovim 2 puta, kaže, i stane. Pa kaže, ajde nastavi. Pa kaže, dok ja ovo radim. Pa kaže, to radiš ceo dan. Ceo dan? Dobro, kaže, ajde. Ja izdržim 1 dan, kaže, a šta je posle? Što ti normalno čovječ, to ti je tvoj posao, radiš non stop. Kaže, majko moja, ceo dan ovako. I onda se, kaže, okrenem desno i vidim nekog čoveka, u stvari čoveka, taj čovek je mnogo mlađi od mene, međutim, za čoveka od 16 godina ili dečka, to je verovatno, su bile tada pristojne godine, 30 i nešto godina, i kaže, on otprilike ovako radi na toj mašini. Što bi rekli rutina, samo šljaka. I ja ga pitam, prijatelji, kaže, koliko ti dugo radiš? Kaže, 15 godina. O, majko moja. Kaže, okrene se levo, jedan onako čigica, malo po odmaklim godinama odavde. Kaže, izvinite, kaže, a koliko vi radite ovaj posao? Kaže, 35 godina. O, majko moja, kaže. I onda, kaže, odjedno vizualizacija, odlazak u budućnost, vidim sebe za 35 godina, ma nećeš ga majci. Napravi problem i tu ga izbace. I kad su ga svuda izbacili, znate gde je došao? U prodaju. Znači, prodaja je poslednje utočište. Naravno, nisam vam ovo ispričao da bi vas demotivisao. Ali, prosto, ajmo da analiziramo ovu stvar. Kao čovjek koji je fasciniran uspehom, jer i sam želim da budem uspešan, kao i vi, dugi niz godina se bavim analizom uspeha. I ako pokušate matematičkim rečnikom rečeno da nađete najmanji zajednički sadržaj od svakog uspeha, to su 2 stvari. Prva stvar je stručnost i kompetencija.
Vi morate da poznajete određenu oblast, određenu branšu, određene proizvode. Dakle, vi ne možete meni prodati gel za koleno ukoliko ne znate ni da mi objasnite o čemu se radi. Međutim, to nije dovoljno. Druga stvar su veštine. Problem je što formalno obrazovanje se isključivo bavi kompetencijama, ali ne i veštinama. I zato ćemo mi danas mnogo više pričati o veštinama. Inače, zanimljiv podatak. Prošle godine Infostud objavio podatak da u nekom momentu 70% svih konkursa su bili iz domene prodaja, komercijale, marketinga, a nema škole. Niko se time ozbiljno ne bavi. I to je mene nekako nateralo sve ove godine da se vrlo ozbiljno bavim ovom temom. E sad, šta je sve tu doprinalo? Da smo svi mi potpuno slučajno došli u prodaju, ko pali s Marsa. Evo, ako bi napravili sad anketu, da li neko od vas razmišlja da ćete se baviti prodaju, kad ste bili mali? Gdje ruku, ko je planirao da bude prodavac? Ma niko, ni ja. Htjeli smo da, svaka čast, gospodine. Htjeli smo da budemo piloti, kosmonauti, pevačice, fudbaleri, doktori, zobari, niko nije rekao da bit će prodavac. A na kraju svi opet nešto prodajemo. To je ozbiljan problem. Dakle, ako smo potpuno slučajno došli u jedan posao, hajde da vidimo, on ima neku svoju metodologiju i da je usvojimo. Druga bitna stvar je, ljudi imaju potpuno pogrešnu percepciju prodaje. U kom smislu? Pa znaš šta, ja zovem ljude, maltretiram, ja im uvaljujem, oni to neće, ja insistiram, sramota me. Otprilike vlada jedan opšti uvid da je prodaja jedan loš i nemoralan posao. I naravno i ovo što vi radite. I vidite što ću ja sad uraditi. Ja ću vrlo smelo izjaviti da je prodaja najmoralniji posao. Podvlačim, najmoralniji posao. Dajte mi 5 minuta i daću vam 5 neoborivih argumenta zašto sam ovo rekao. Pogledajte sad ovo. Šta je prodaja po definiciji? Razmena. Šta mi razmenjujemo? Proizvode, usluge za novac. Ukoliko imam ja problem sa kolenom, a imam, i koristim vaš gel, i ako mi on pomogne, a pomogao mi, šta to znači? To znači da vi, kada prodajete, zadovoljavate nečiju potrebu ili rešavate nečiji problem. Što znači, to je vrlo humana stvar. To je prvi benefit i o tome svi pričamo. Međutim, da li mi razmenjujemo samo proizvode za novac? Naravno da ne. Mi razmenjujemo i pozitivnu energiju. Prodavac mora uvek da bude pozitivan, onako stimulisan, da širi jedan entuzijazam. A danas toga nema. Svi su negativni, gde god odete svi nešto mrače. I onda kad nađe čovjek koji je pun pozitivne energije, on vas napuni. Znači, pazite, dajte kvalitetan proizvod i dajte gorivo ili ti entuzijazam potpuno besplatno. Idemo dalje. Treća stvar. Čovjek je društveno biće. On ima potrebu za komunikacijom. Međutim, što više prijatelja danas imam na društvenim mrežama, sve manje ima u prijatelju stvarnosti. I sad šta se dešava? Ta naša potreba nije nestala. Kako je to rešeno na zapadu? Vi imate psihoterapeuta, imate psihijatra ili popularnog life coacha i vi odete tamo, iskukate se i platite to i vama bude lepo. A kako razmišljaju ljudi u Srbiji? Sam ja, brate, lud, pa da idem kod psihijatra i još da mu dam pare, ma nema šanse. I šta on uradi? Pa uhvati prodavca ili vas i koliko ste puta slušali tužne priče, porodične, razne, kome se šta desio i ti moraš da budeš rame za plakanje, to ti je posao. Šta da radimo? Takav je posao je. Hvala. Ljudi, to je ogroman doprinos. Inače, crna hronika prepune su strane. Da nije toga, da mi ne ohrabrimo te ljude, ko zna šta bi se desilo, koliko inače naoružanja ima, jer sam pročitao podatak da smo drugi u svetu po tom skrivenom naoružanju. Znači, ljudima je potrebno ohrabrenje, slušanje i podrška. To prodavac mora da radi jer mu je to posao. Pazite, znači, dajte kvalitetan proizvod, dajte pozitivnu energiju, preuzimate ulogu psihoterapeuta potpuno besplatno. To nije sve. Idemo dalje. Postoji jedna velika rupa, zove se budžet Republike Srbije, ja stvarno izvinjavam, i tu uvek fali. I sad pogledamo ko sve uzima iz tog budžeta. Imate oko 2 miliona penzionera, ja se izvinjavam, verovatno su neki ovde sa nama, to su ljudi koji su zaradili svoje penzije, to je nesporno. Međutim, svi penzioni fondovi su prazni, ne računajući malo privatne. Odakle oni se finansiraju, pa iz te rupe. E sad, idemo dalje. Onaj dečkić, Lazar Krstić, što je bio ministar financije, ja se vinjam što kažem dečkić, jer stvarno smatram da neko mora da ima i životno i poslovno iskustvo za ozbiljnu funkciju, je izjavio da u nekom momentu 780.000 ljudi
je na budžetu u smislu činovnika naših. A onda je rekao, pa znate šta, ima tu ugovor o delu i tako dalje, možda i 1.000.000. Koliko je ta informacija frapantna, evo pogledajte, negde sam pročitao da u vreme bivše Jugoslavije, koja je imala 21-2 stanovnika miliona, imali smo 450.000 ljudi u administraciji i u državnoj, a mi sad imamo duplo više na 3 put manje ljudi. Pitanje kako je sve održivo. Ajmo dalje. Kada tu dodamo još 26% ljudi koji nisu stalno zaposleni, mada naš premijer kaže da je to drastično opada, mi mu verujemo. Šta se u stvari dešava? Ti ljudi takođe primaju nešto od tog budžeta, ili primaju neku nadoknadu, ili mi taj budžet plaća socijalnu penziju i tako dalje. I kad tome još dodate što verovatno 1.000.000 ljudi, to su ljudi koji nemaju takozvanu punu poslovnu sposobnost. Ili su maloletni, ili su hendikepirani ili bolesti, koji se opet finansiraju iz budžeta. Doći ćete do frapantnog podatka. 70% ljudi se finansira iz budžeta. A ko puni budžet? Pa prodavci. Znači, ne postoji mogućnost da neko nekom nešto proda, mora se naplati porez. Dakle, bilo koja kompanija, bilo koji profitni centar isključivo funkcioniše od prodaje. I na kraju, na sve to, veliki problem sa naplatom. Koliko puta date robu pa čekate na pare? Da li znate da u Srbiji 1/3 svih izdatih faktura su u kašnjenju? Analiza. Dajem kvalitetan proizvod. Dajem potpuno besplatno entuzijazam. Preuzem ulogu psihoterapeuta potpuno besplatno, punim budžet od čega živi 2/3 stanovništva i još čekam na moje pare. I neko mi kaže sam nemoralno. Pa šta je tu nemoralno, ljudi? Evo ja vas pitam. Da li sam išta slagao? Hvala. Drugo pitanje, vrlo važno. Da li su prodavci vanserijski ljudi? Ne čujem. Naravno da jesu. A znate zbog čega? Postoje osnovne ljudske potrebe i verovatno znate, dele se na ove fiziološke i ove psihološke, da kažem, potrebe. Jel ima neko da je iz Hercegovine ovde slučajno? Slobodno, poreklo. Ima, Hercegovci imaju odličnu definiciju tih osnovnih fizioloških potreba. Oni kažu use, nase i podase. To je, znači da jedemo, da se obučemo, da spavamo, naravno ja se izvinjavam auditorijama, kažu da je seks osnovna ljudska potreba, tako da to su te fiziološke. Ostale su psihološke potrebe. Prva potreba je potreba za sigurnošću. I ključni problem na koji vi ne ulazite, vi radite mreži marketinga, kolika mi je plata, gde sam prijavljen, ljudi traže siguricu. Nas su obučavali, odnosno vaspitavali, završi školu, fakultet, ako je moguće državna služba, ona rupa od budžeta kao tu je sigurica. A ti mu ne nudiš sigurnost, ti mu nudiš samo nadu, viziju. Znači, prodavci remete osnovnu ljudsku potrebu. Ali tako vam i u drugom, i u klasičnom biznisu. Ili radite za procenat samo, ili za fiksni varijabilni deo, a ako ste srećni u klasičnom biznisu, jer ja puno radim, da imate dobro fiksnu platu, oni imaju nešto što zovu destimulacije. Daju ti pare, pa ti onda traže da uradiš nešto. Ako ne uradiš, onda ti uzmu te pare. Tako da, to je proces takozvane destimulacije. Znači, jednostavno, prodavci prkose osnovno ljudsko potrebi, a to je potreba za sigurnošću. Druga ljudska potreba je potreba za prihvatanjem i pripadanjem. Ja sam izašao ovde. Meni je jako važno da vi kažete ovaj dečko, čovjek, 42 godine, ja malo to sebi dajem na značaju, je pričao nešto korektno. Mi želimo da nas ljudi prihvate. A pogledajte, kad god krenete da radite, mi to zovemo akvizicije novih kupaca, a vi to zovete stvaranje novih saradnika ili širenje mreže. Od 100-ak poziva koji napravite ili kontakta, vi ćete u 90% slučaja vidjeti koliko je srpski jezik kreativan kad su psovke u pitanju. Kako ljudi reaguju? Smirati je normalno, šta, kolika plata, nema, a bitno je da mi imamo 26% nezaposlenih, a kad god nekom ponudiš nešto da radi, nije to za mene. Dakle, jednostavno, zašto? Vi ste u više knjiga čitali, dakle, u proseku ide 10 puta, ne jednom da. Razmislite. Mi smo obučeni da govorimo ne. I evo, idete Knez Mihajlo, evo, posle ga prošete. I priđe vam akviziter. Izvinite, imate malo vremena? Ne, hvala. Odmah je bre ne. Ma nije te niko ni čuo.
Znači, ne je, vi kad god prvo ponudite to ne, to je po inerciji, bre, niko ti ne sluša. Šta sad? Treba izgurati do 3., 5. i 7. puta ne. Treba nam metodologija kako da dođemo da ih ne iziritiramo, naravno i o tome ću pričati. Dakle, zaključak, prodavci su vanserijski ljudi jer prkose osnovnim ljudskim potrebama. Kogod se suočava sa ovim stvarima, on je na neki način vanserijski. Koja je moja preporuka? Kada pričamo o sigurnosti, shvatite da ovaj posao nije nesigurnost, nego sloboda. Kada meni, recimo, moji klijenti kažu, Dragiša, meni je jako važno da nešto bude sigurno. Ja kažem, ajmo onda svi u zatvor. Kaže, ti si lud. A što rekao? Stan i hrana obezbeđena iz budžeta, plaća država, čuvajte stručno informisana lica da li je tamo dobro, pa naravno da nije, ljudi. Što više tražite tu vrstu slobode, vi dobijete kavez. A ovdje mnoge stvari zavise od vas. Znači, shvatite da u stvari prihvatanje ovakvog posla je dobijanje slobode, a ne oduzimanje slobode. Što se tiče ove druge ljudske potrebe, ne. Računajte da vi već ne imate i kad ne pokušate. Znači, vi ne imate stalno. Ako pokušate više puta, kad god kaže neko da vi ste nešto uspeli. I ključna stvar koja vas štiti, samo da ne shvatite to lično. Znači, kad god vam neko kaže ne, nije odbio vas, nego poslovnu mogućnost, šansu. Otprilike, ja kad sam bio u pubertetu i pošto sam bio prilično stidljiv, to sam vam možda pričao, i onda sam baš u tom segmentu imao jednog drugara koji je bio onako, tad s djevojčicama, vrlo slobodan. I ja kažem, kako to, prijatelju, ti? Pokaže APP, ako prođe, znate. I to je ona tehnika 10-3-1. 10 pokušaja, 3 zainteresovane, 1 da je kućeš animirati. To bi bio u prodaji, znate, 10 ljudi kontaktirate, 3 hoće da čuje, 1 nešto se i složi sa vama. I onda ja krenem, zaređam, znači, međutim, nekako prvo krenem, ne, i nakon 4. puta ja već gotov. Što? Deprimiran, uništeno mi je samopouzdanje. Problem sa odbijanjem je kad god vam neko kaže ne, on može da vam slomi samopouzdanje. I ja gotov, ja se povuku skrožem prijatelju kada ti si mu propastio, ja više ne sam ni da probam. Kaže, sad ima druga tehnika, koja? Ne znaju šta propuštaju. Znači, to je to, kad god neko vas odbije, on gubi, nikad vi ne gubite. To je jedini način da sebe zaštitite. Ne znaju šta propuštaju. To je moja preporuka kako da se izvučete svega toga. Sad, ajmo malo da budemo konkretniji. Može? Ključna tema o kojoj želim da pričam danas sa vama su prepoznavanje ljudi. Primetio sam da generalno ljudi u komunikaciji primenjuju linearni pristup. Evo, konkretno pokušat ću odmah da dam primjer iz MLM-a. Ako sam ja čovjek ambiciozan, koji voli novac, koji voli uspeh, i šta ja, kada kontaktiram saradnike, kažem, može mnogo para da se zaradi, ogromne nemogućnosti, avioni, kamioni, on gleda beo ovako, kaže, jo budao šta priča. Znači, jednostavno, vi pričate s aspekta s vaših potreba, ali to nisu njegove. Znači, ne zaboravite, iako sam napisao knjigu sa 101 tehnikom uticaja, dakle, jednostavno, sve sam obrazložio moguće komunikacijske trikove, najjača moć uticaja je sličnost. Ako vi nekome želite da promenite stav, morate da ga razumete kako on razmišlja. I sad ću podeliti sa vama jedan fenomenalan alat za brzu procenu ljudi sa kojima komunicirate. O ome nismo imali prilike do sada nikada da pričamo na ovim skupovima. Bar, mislim ja, možda je neko drugi nešto slično pričao. Međutim, pokazao se kao vrlo efikasan. Pratite sad ovo. Možete da pišete, ovaj alat je izuzetno moćan. Jel može? Ok. Tipovi ljudi. Nacrtajte recimo kao jedan koordinatni sistem. Pošto ja ovde sad nemam flip chart pa moram sve da improvizujem. I pazite sad ovo. Vidjet ćete kako ćemo sa 4 osnovne koordinate odrediti 4 osnovna tipa ljudi. Koliko god mi mislili da su ljudi različiti, vidjet ćete da postoji neka ponašanja koje se ponavljaju. Prva koordinata, zapišite gore, racionalan. Šta znači racionalan? 2 i 2 su 4, nemoj da me maješ, daj mi argumente, znam ja šta vi pričate i tako dalje. On neće da priča o Novaku Đokoviću, o lepom vremenu, o druženju, nego pređi na posao odmah, ako to valja, valja, ako ne valja. I pritom imate one ljude koji traže tu šanse, koji su racionalni i vide dobre argumente, imate one koji odmah imaju negativan stav. Znam ja to, ništa toga, sve je to prevara. Idemo suprotno. Emotivan. Šta znači emotivan?
To su oni ljudi koji imaju potrebu prvo da ih prihvatite kao ljude, da naprave neki emotivan odnos, da prokomunicirate, pa tek posle da pričate o poslu. Ne možete odmah preći na stvar. Kao da im treba neka predigra, po znacima navoda. Mislim, šalim se, naravno. Sa leve strane, teška komunikacija, a ovo psihologija zove takozvana intravertna ličnost. To su ljudi koji su povučeni, malo pričaju, više postavljaju pitanja, analiziraju, ne dominiraju, znači teško komuniciraju i suprotno, lako komunicira, to su i brbljaju, pričaju puno, pričaju 200 na sat, verovatno neki sad i prepoznajete, takav je posao, ja ga ne volim, Milova Čolaki, takav je posao, da. I sad, je to ovo jasno? Ok, da. Pogledajte šta se dešava kada ukrštimo ove koordinate. Prvo, obratite pažnju na ovaj prvi kvadrant. Šta dobijate kad spojite teško komunicira, a racionalan? Dobijete najtežeg čoveka, ne po kilogramima, već po karakteru. Znači, iz toga proizilazi 3 put meri jednom seci, svi ste vi prevaranti, znam ja, to nisi došao meni da nudiš nešto zato što ću ja da zaradim, to je sve mreži, marketing, piramida, prevare, ko meni garantuje, gde to piše, vrlo su analitični, studiozni, čitaju deklaracije, tačka, zarez, ugovor koji pročitao milion ljudi, on će da nađe grešku, znači jednostavno to su ljudi koji lovci na mane i na greške. Znači izuzetno su onako nezgodni i zanimljivo je da crpe ogromnu količinu energiju, 2 osobe takve u toku dana i atomska balja. Znači to ne možeš da se izvučeš. Ja ih zovem sitničar, ja koristim pseudonime, to je klasičan sitničar, detaljista. Međutim, ima tu jedan deo koji je vitalan, to ću kasnije pojasniti. Pazite sad ovaj kvadrant. Dok je ovaj sitničar mudar i pametan, ali misli da si ti prevarant, pa sad će on tebi da pokaže kako taj MLM ništa ne funkcioniše, sve je to prazna priča. Ovaj ovde misli da je toliko pametan da mu nemaš ništa. Šta mi ti pričaš o biznisu, brate, ja sam 20 godina u biznisu, on je najpametniji, najlepši, najbolji, on sve zna, on je sa svojih 10 prstiju sve ovo stvorio, on je vođa, on je lider, ja, pa dobro, brate, ima još neko sam tebe. Znači ja. U tom kvadratu su najambiciozniji ljudi, potencijalni lideri, i ja ih zovem glavni. Oni moraju svuda da budu glavni i da dominiraju ili ti baje, da iskoristim neki žargon. Znači, potpuno jedna drugačija filozofija. I sad pazite ovo. Ovaj treći kvadrant je fenomenalan. S njim se niko ozbiljno ne bavi. Vidite sad ovo. Teško komunicira, a emotivan. On kaže, aha, pa vi mu pričate, on kaže, pa ne znam, pa čekaj čovječe, šta ti najviše odgovara? Pa nisam siguran, pa ajde, znači u principu on je potpuno zbunjen, a u stvari on hoće malo razumevanje, on najsporije donosi odluke, ne zna šta hoće, njega svi pritiskaju ukućani, daj bre, više odluči se, samo pritisak, a on čim osi pritisak odmah beži i ne zna čovjek, šta će nego da ne zna, da se povuče. I ja ga zovem Mukica. Mogao bi biti Dobrica, da me pogrešno ne shvati. I na kraju imate ovo legendu, pazite ovo, ukrstite, lako komunicira i emotivan, tipičan Srbin. Ne, brate, lako ćemo, samo ti reci meni, znači ja ću da ti napravim 200 kontakta kada ozim do sedmice, avioni, kamioni, sve može, a na kraju ne može ništa. Znači izuzetno laki na rečima, ali u realizaciji strašno. Otprilike optimistični i popaljivi, i to se recimo prodaje za ove, to su takozvani impulsivni kupci. Osnovna karakteristika, brzo se zagreja, ga brzo prođe. Dođe na prezentaciju oduševljen i sutradan ne javlja se na telefon, beži. Gotovo, znaš, već ga prošlo. Ja ga zovem pozer. Tu je forma bitnija od suštine, znači sve je to površ. Jel prepoznajete ove ljude? Pogledajte. Da li ste ikada razmišljali da će ovi ljudi jedan te isti proizvod ili istu stvar prihvatiti zbog potpuno drugačijih načina? Uzmete flašu vode, recimo, koja god. Ovaj sitničar čita deklaraciju, odnos magnezijuma i kalcijuma, koji je sertifikat, zaštićenik Y institut, ovo je glavni,
On je vipovac, ako samo piju face, to je samo za najbolje, za bitne, znaš, to je ekstra, ne može to svako. A Mukica, joj vidi pun raf, to svi piju, pa valjda je okej. A Pozer, kaže, brate, znaš kad sedneš, pojedeš kovač, ne da ti legne, znaš, tu je samo ukus i dizajn, sve. I znači, potpuno drugačije gledaju na isti proizvod. I evo tipična greška, pogledajte sad. Neko od vas je glavni. Šta razmišlja glavni? Šta zanima glavnog iz MLM-a? Mogućnost velike zarade. Nagrada, pohvala, da izađe on, da bude baja ovde, da ispriča ovo nešto, njegov model uspjeha, ja da ti kažem. Šta još ga zanima? Lova, on igra na rezultat i zanima ga liderstvo. On sebe vidi kao vođa. To je njega što dalje zanima. Šta zanima sitničar ovo? Kvalitet, garancija, ko mene garantuje, da vidim te brošure, da će to tako biti ispoštovano sve, nemoj da me prevariš, da pogledam sertifikate, u kojim državama radite, je li to legalno i tako dalje. Šta zanima Mukica? On hoće samo malo druženja i razumevanja. On hoće to i konačno na kraju da koristi proizvode koji svi koriste, jer je najneodučniji, najsporiji. I šta zanima glavnog? Brate, žurke, putovanja, udio, držim govore, pričama zarađujem. To je posao za mene izmišljen. Znači, oni potpuno imaju drugačiju percepciju. I sad je problem što smo mi svi kombinacija svega, a jedno je dominantno. I svako od nas razmišlja iz ovog kvadranta. Evo, recimo, sticaj čudnih okolnosti, ja sam malo naginjem ovom kvadratu glavni, jer u principu ne bih ne radio privatni posao, šta će takav je posao. I sad, pogledajte, kako oni komuniciraju međusobno. Sitničar i glavni. Sitničar komunicira kao istražni sudija. Kaže, ajde, reci mi, ubedi me, ajde, šta je to? Ko je to prevara? Gde to piše? Ko meni garantuje? On te napada, a glavni prepun informacija. Ja da ti kažem, imaš to. Firma radi od 77. godine, 147 zemalja, 3 milijarde evra godišnji promet, šta ti je čovječ, znaš? I tu se nekako nađe oko argumentacije. Kako komuniciraju sitničar i Mukica? Pa teško. U stvari, ono što je dobro, nema pritiska, znaš, ovaj ćuti, to nekako ide. Znaš, to nekako ide. Kako komunicira glavni i Pozer? Wow! Tu je jedna stvar dobra što jedan i drugi imaju malo brži ritam. Međutim, glavni gleda podcenjivački Pozera. Ima jedan odličan vic u prodavcima, među prodavcima, koji odlično ovo analizira. Kako ide vic? Priča Pozer, brate, znaš, danas sam bio, pravio neke prezentacije, upoznao mnoge kontakte, širimo opcije, valja se nešto, ovo je već muka, kaže. Da, kaže, ni ja ništa nisam prodao. A te nazovi stvari pravim imenom, jesi prodao nešto ili džabe priče. Kako komunicira Mukica i Pozer? Wow! To vam je najbolja, istovremeno najbeskorisnija komunikacija. Pošalje ovu dvojicu i plače. Zašto? Evo, pogledajte, vrlo jednostavno. Šta ovaj hoće? Ovaj hoće publiku, on da priča viceve, on je dobar, pozitivan, površan, a ovaj hoće druženje. Zašto Mukica beži od sitničara i glavnog? Oni pričaju o poslu i napadaju. A ovaj priča od Kujina Bana do Udog Milojka, priča viceve, ne ugrožava ga uopšte. Ovaj sluša i ko ima glavom, ovaj ima publiku, ovaj ima i društvo. Tu bre, posla nema uopšte. Hvala. I onda oni kad završe, znate koja je percepcija Pozera? Kaže, što smo se lepo ispričali, znaš, a ovaj ništa nije rekao. A Mukica kaže, a dobar neki dečko, kaže, puno priča, znaš, nije me maltretirao, nije tražio me da kupim ništa. I njemu lepo. Gde nastaje problem? Najstrašniji. Dijagonale, wow, sudar svetova. Evo, pogledajte sad ovo. Glavni Pitbull radi prezentaciju. I sad ima u publici Mukicu. I kaže, gospodine, kako vam se čini? Ovaj kaže, pa ne znam. Pa dobro, šta vam se najviše odgovara od svega? Pa nisam siguran. Ali dobro, imate ovo, možete ovo? Pa ne znam. I on već šizi otprilike. Evo vama naš katalog i ono, otprilike ga odgurne. I dođe kod koje i kaže, budala jedan, on misli, ja ceo dan imam vremena s njim da se bavi. I njegova percepcija je da je ovaj vrlo onako potpuno nekvalifikovan. A znate koja je percepcija Mukice? On samo čeka da ovaj ode i kaže, Gospode Bože, dobro sam živu glavu izvukao. Skočio na mene ko kobat, kaže, nikad više. Jer shvatate, sve je stvar percepcije.
Ima jedna fenomenalna izreka. Irski pisac Bernard Shaw, moj omiljen, inače čuo sam da je bio fasciniran ćirilicom, je rekao, kad čovjek želi da ubije tigra, on to naziva sportom. A kad tigar želi da ubije čoveka, čovjek to naziva okrutnošću. Znači sve zavisi kako gledate. Oni imaju potpuno različitu percepciju. Znači, ovo je brz i konkretan, a ovo je spor, emotivan, neodlučan. Isto ovde, sitničar, temeljic, spor, analitičan, argumenti, ugovori, činjenice, detalji, nema prevare, a pozdrav, lako ćemo, ovaj kad čuje lako ćemo, kosa mu se na glavi diže. Kaže, pita sitničar, dobro, konkretno taj ugovor o proviziji, kaže, to ćemo lako, ne brine, već, kaže, vidi ga još jedan dijebova, još jedan prevarant. I to je problem u nerazumevanju. Sad, ja kad ovo ispričam, često mi prodavci kažu, Dragiša, ali ja ne mogu da budem dvoličan. Kažem, pa i ne treba da budeš dvoličan. Treba da budeš četvoroličan. U tome je odgovor, dakle. Vešto šetanje po ovim kvadrantima. Znači, vi ako želite na nekog da utičete, morate da budete kao on. I sad, šta nam to govori? Sitničaru, da zauzmete profesionalan stav, u fazonu neću ja da te ubeđujem, ja sam tu da ti dam relevantne, konkretne informacije, a ti znaš najbolje šta je dobro za tebe. Šta govoriš glavom? Rezultat, liderstvo, mogućnost zarade. Šta kažeš Mukice? A dođi, ajde da malo da se družimo, fina ekipa, pa će bez obavez, da. Šta poziruje? Brate, znaš, dobra je kombinacija tamo, vidiš, imaju lepih žena, znaš, dođeš super je družije, putovanje, udeo, da. To njega motiviše. Tako da, potpuno drugačiji pristup. Ja vas zaista molim da vešto šetate po ovim kvadrantima. Inače, ovo je samo deo priče. Ja sam ovo razvio i ako bi ovo bio, da kažem, znak, horoskopski ima i podznak. Tako da od ovih 4 osnovnih ima 16 izvedenih, ali prosto nekom drugom pričom. Kako vam se čini ovo? Ima smisla, a? Dobro. Hvala. Dakle, samo prilagođavanje. Idemo dalje. Žurim. Kasnimo ovo. Vidite ovde, ja sam hteo da vam pomognem, vi slobodno tražite od organizatora da vam pošalju prezentacije, iako predavači kažu to je autorska prava, nema veze što se mene tiče. Evo da vam malo detaljnije ove ljude još malo pojasnim. Sitničar, ćutljiv, nepoverljiv, deluje oprezno, škrt na rečima i emocijama, pesimističan, analitičan i postupan, teži da svaka opcija bude maksimalno sigurna, spor, misli da druga strana želi da ga prevari i teži savršenstvu i zato traži dlaku u jajetu. Glavni, ova crvena boja, dominantan, voli moć, voli da bude centar zbivanja, pun je sebe, lako se ljuti kad nije po njegovoj volji. Ako nešto nije po njegovoj volji, on urla, on nešto urla i galami i reklamira, to je on. Prepun je stavova, egoističan, ja pa ja, voli da ispadne pametan, brz je. Međutim, sledeće 3 karakteristike ga čine najboljim potencijalom. Kada reč, on je održi. A zašto da držim ako ne mogu za reč? Zatim, voli komfor i kvalitet, što znači ako mu dođeš na noge, ako se potrudiš oko njega, on je spreman da plati nešto više, dok ovi sitničar samo 3 put meri jednom seci. I na kraju preuzima odgovornost. Od njega nećete čuti, nije do mene. Znate onu priču, pokojni premijer Đinđić je ispričao, baš kad je sad ova odgovornost me nekako asocirala na to. Rekao je, kada ljude u Moskvi pitate kakvi su vam putevi, odnosno zašto imate puno rupa, oni kažu, kako zašto bre, znate vi koja je temperatura, minus 20 puta asfalt, to je normalna stvar. A on kaže, vidite, Severna Kanada, slična klima, a putevi odlični. A oni kažu, tamo u Kanadi, ovako je njima u Kanadi. Jer shvatate, i postoje ljudi koji preuzimaju odgovornost i oni koji beže od odgovornosti. Evo recimo primjera radi, vi ćete imati čoveka recimo, primjera radi, ajde sad imamo situaciju, poredimo Hrvatsku i hipotetički, i Srbiju. I sad recimo pojavila se neka grupa u Hrvatskoj koja možda počinje dobro da radi i šta mi kažemo, pa ovako je njima u Hrvatskoj, jače plate tamo, jači standardi, tako? Tako to biva. Ili recimo imate čoveka koji je u Surdulici, jedan i u Subotici.
I sad uvek neko ima bolji teren, bolje kontakte, odnosno, kao što znate, ili nađemo rešenje ili nađemo izgovor. Ovaj čovjek preuzima odgovornost. Dalje. Mukica. Spor je, deluje nezainteresovano, izuzetno teško donosi odluke, pesimističan je, teška su vremena, znate, nesiguran u svom nastupu, emotivan, teško se izražava, može da deluje upošeno svojim ponašanjem, ostaje ljudsak da nema stavi, da mu je sve jedno, može da deluje hladno i usmereni ka stvaranju odnosa. Njegova filozofija, dok ja s nekim ne pojedem 3 džaka soli, ne mogu da mu verujem. I verujte mi, tu se krije ogroman potencijal, ali trebaju debeli živci. Kako? Znači, nemojte ga pritiskati. Dođe, pusti ga prvi put, drugi put, 5. put, 7. put, 9. put. I u nekom momentu se on ohrabrio. I priđe i kaže, izvini da te pitam, šta ti misliš? To je. Znači, onog momenta kada on preuzme inicijativu, a vi koristite, to se u prodaji zove tehnika uz diskreciju, ili što bi Rom rekao na pijaci za tebe, bate, vi onda spustite to onako, utanjite, evo sad je trenutak, imamo neke dobre akcije, sad bi bilo dobro, znaš, i on kad te kupi, mislim da je neko pogrešno ne shvata, ovo su metafore, znači, on je bukvalno kukući ljubimac, on je posle najlojalniji, znači, on je najlojalniji, on se vezuje za ljude, međutim, trebaju debeli živci doći do njega, naravno. I Pozer želi zabavu, optimističan, ima veliko potrebu da ga prihvatimo, ume brzo da promeni raspoloženje i sreću tugu, pričljiv, brz, površan, a on smatra da gleda širu sliku, brzo ga nešto zainteresuje, ga brzo i prođe, prilično emotivno nestabilan, ume da bude duhovit, beži do odgovornosti, kaže nije do mene, šta ćeš, to ja probuj, gotovo. I naravno to je umetnička duša. Eto. Okej. Nadam se da sam bar malo pomogao. Možemo dalje. I pogledajte sad ovu zanimljivost. Ja sam analizirao prodajni proces. I sad, pošto sam vam rekao da razvija metodologiju, sposobnost da utičemo, a da ne iritiramo. U 21. veku jedna od osnovnih postulata prodaje, kada je sve agresivno i marketing i prodaje je, ništa ne sme da miriše na prodaju. Znači, čim vas neko osjeti da ste kobac koji hoće da uzme pare, gotovo. Nešto uvaljujete. I onda sam razmišljao na sledeći način. Pazite sad ovo. Ako prodajni proces ili prodajni razgovor prodelimo na 4 faze. Prva faza, ja sam je nazvao dobar komšija. Odnosno, upoznavanje i prepoznavanje potreba. Kad upoznaš nekog novog, skoro je da je najbolje da si blaga mukica. Zašto? Ne ugrožavaš ga. Ne deluješ kao neko ko će da ga napadne. Znači, budeš fin, kulturan, onako. Taj pristup, naravno, ne baš ekstremna mukica, je jako dobar za prvi kontakt jer ga ne ugrožavaš. Onda kad si ga malo zainteresovao, uspostavio most poverenja, prelaziš na šta? Na prezentaciju. Zašto baš vaši proizvodi, kako to izgleda? Onda si ti gumac ili showman. Pošto je prezentacija najkreativniji deo bilo kog prodajnog procesa. Kada ga podigneš, šta bi to bio, to je Pozer. Onda spustiš loptu i kažeš, vidi, ja želim da mi sve detalje definišemo, da vidiš koje su mogućnosti zarade, kakav je marketinški plan, procenti otprilike, posljednja stvar koju ja želim da te prevarim. Hoću sve da bude transparentno, što bi rekli političari. I na kraju, kad dođe moment da se napravi posao, to je pitbull, zaključivanje prodaje, znači treba neko da osjeti pravi moment, da skoči i da konkretizuje, to je glavni. Kako vam se čini ovaj model? Mukice, Pozer, Sitičar, glavni. I na taj način, ako bi nešto bilo školski vođen prodajni razgovor, ovo bi verovatno najviše odgovarao nekim trenutnim okolnostima. Sad, inače sam napisao, kao što rekao, knjigu 101 tehnika uticaja, a napravio sam i taj algoritam. Međutim, da vam budem iskren, sve se svodi na 2 stvari. I ja ću to pojasniti. To je zadovoljstvo i bol, odnosno strah. Pratite. Kako to izgleda u prodaji? Kad vi nekom nešto nudite, a proizvod je skuplji, vi govorite, prvo ga vodite ka zadovoljstvu. Govorite mu kako će mu biti lepo, jer je kvalitetan proizvod, odlično upakovan i tako dalje. Pričajte mu koliko će mu biti lepo ako se opredeli za to što vi nudite. Ako to ne prođe, on kaže, ma briga me kako je to upakovan, kako to izgleda, kako kvalitetno, ima ovo jeftinije. Vi ga vodite ka bolu,
vi mu govorite o potencijalnim opasnostima šta može da se desi ukoliko koristi jeftiniji proizvod koji nije dovoljno ispitan, koji nije dovoljno kvalifikovan i tako dalje i tako dalje. U menadžmentu potpuno isto. Znači mi kažemo, ajmo ljudi da se zatrčimo, ako odredimo ekstra mesec, bit će i bonusa. Ako to ne prođe, ne budete sledeći mesec radili kako treba, smanjujemo provizije. Vaspitanje dece. Čini mi se da mi je ovde ćerkica, ili jeste, pa ne smijem da... U pobujici, ali dobro. Tu je, maše gore, skroz. Pogledajte kako mi vaspitavamo dece. Mi prvo, recimo, ako vaše dete ne želi da uradi domaći ili ne želi da vas posluša, vi kažete prvo, ajde, uradi domaći, kupit će ti tata igračku, vodite ka zadovoljstvu. Ako to ne prođe, kaže sledeći put, ma ne budeš i sledeći put uradio domaći, ukinuću ti džeparac. Opet bol. Ili čuvena rečenica prodavca osiguranja kad kažu, ne daj Bože da se nešto desi. Znači oni ti odmah kopaju po tom bolu. Ali to je prosto ljudi univerzalno. Evo, odite kod zubara, ne znam da li ste ikada razmišljali, ako je među vama stomatolozima da mi neko ne zameri. Oni vam kaže, vidite, znate šta, imamo sad ove nove preparate, mogu zubi da budu malo beli, da to lepše izgleda, znači vodite kad zadovoljstvo. Kaže, ma daj, nemam sad vremena. On kaže, ma znaš, vidi, ova šestica mi je sumljiva, znaš, a ako nastavi može da se desi, da eskalira ovo, i onda ti namrači nešto i kaže, daj čoveče, sređuje, vadi, radi. Znači, sve je zadovoljstvo i bol, ljudi moji. Sad, gde nastaje greška? Savremena prodaja i marketing, jer je sve brzo, više nemamo vremena. Preskaču zadovoljstvo, odmah krenete plaše. Odmah počne da vas plaše. Kako? Evo tipičan primer. Zamislite da ste kompanija koja prodaje zimske gume. Šta bi bila reklama za zadovoljstvo? Prvo slika, na polju pada sneg, a druga slika, vi ste u vašem automobilu, svira lepa muzika, uživate, pijete čaj i dole je poruka otprilike, imate odlične gume, sve vam je lepo. A nema više takvih reklama. Kakve su reklame? Vrr, bu, pap, udes, pogibe čovjek, kaže da si imao zimske gume, ovo se ne bi desilo. Odmah te vode, znači ka strahu, odmah da te uplaše. Jedan od osnovnih problema savremenog društva su ključni motivatori strah, pohlepa i sujeta i trenutno pišemo o tome knjigu i zaista mislim da to nisu stvari koji će dugoročno svet voditi u pravom smeru. Sad, zašto on sad sve ovo govori? O 4 tipa ličnosti. 3 tipa ličnosti bolje reaguju na bol. Sitničar, jer ne želi da rizikuje, mukica i pozer, tek kad osjeti tvrdo. A glavni radi sve suprotno. Ako greš da mu pretiš, znam, neću iz inata. Shvatate? Sad, koja je moja preporuka? Pošto niko od nas nije tako dobar psiholog, uvek prvo pričajte ljudima kako će im biti lepo, pa ako to ne prođe, lako je posle pozivati se na bol. I druga ključna preporuka je, ovaj koncept nije dugoročno održiv. Zašto? Ideja je vaša. Da bi dugoročno neko bio uspešan i prihvatio ono što vi radite, ideja mora da bude njegova. Odnosno, svako od nas mora da bude jedan motivacioni, da kažem, trener koji će se baviti inspiracijom. Ja sad radim na konceptima u prodaji, takozvana inspirativna prodaja i inspirativni menadžment. Kako da posejemo seme da ljudi nešto urade, da misli da je njihova ideja. Jer dok god je naša ideja, oni će to trpiti zbog straha ili zbog zadovoljstva, ali vrlo brzo će napustiti. Znači, ideja trajnog koncepta promene ponašanje, moramo im prodati priču da ideja bude njihova. Kako ćemo to uraditi? Tako što ćemo im dati dovoljno benefita na jedan lep način da oni vide svoj interes. Znači, posejte nešto i onda čekajte da ubirate plodove. Okej? Joj, žurim. Pošto ne budem dosadan, znači u knjizi imamo preko 100 tehnika. Brzo ću sa vama podeliti 2 tehnike koje su univerzalne i kada ovladate sa ove 2 tehnike, one su ključne, da kažem, mogu vam pomoći gotovo u svim situacijama da korigujete nečiji stav. Kako? Verovatno ste čuli za tehniku bodljikavo prase. Znate šta to znači? Jel znate? Neki da, možda ne svi, da pomognem. Problem je sa primedbom koju vi dobijate ili ja, tipa skupi su vam proizvodi, to je prevara, znam ja, to je gubljenje vremena, nemam vremena i tako dalje i tako dalje. Ljudi pokušavaju da reše problem, a on nije definisan. Može to samo izgovor. Bodljikavo prase znači da na pitanje ili primedbu odgovoriš pitanjem.
Evo recimo ko ja pregovaram sa vašim direktorom Banetom, naravno ovo je hipotetički, nije ovo stvarno tako bilo. Da mi ne znam da li tu možda me sluša. Ako kaže, Dragiša daj mi cenu, i ja dam cenu. I on kaže, što si skup. Ja umjesto da se pravdam, da dam nižu cenu, da pljujem po konkurenciji, izvinite na izrazu, ili da se raspravljam, šta ja treba da uradim? Kažem, prosti Bane, u kom smislu skup? Kako to misli skup? Hoćeš mi to pojasniti? Vratim pitanje. Šta ti me dobija? Prvo dobijam na vremeno, da ne odgovorim brzopleta. Drugo, pravim razliku da li to stvarna primjedba ili izgovor. Kako? Pa ako je stvarna primjedba, on će mi reći pripremljeni. Pa vidi, raspitao sam se, ima XY Consulting, 10% su jeftiniji od tebe, imaju slične programe. Što znači, znam protiv koga se bori. A mogu je da bude odgovor, pa skup si, znaš ti koliko je to. To znači da nije pripremljen, nego tipično srpsko, pregovaranje na sve što kažeš, skup si, da ti obori cenu. I treća stvar koju dobijaš bodljikavim prasetom, dobijaš zapravo dodatne informacije da znaš kako da rešavaš primjedbu. Po Top Hopkinsu nas su učili da koristimo reč kako to mislite, a moja preporuka izbegavajte, jer masa ljudi čitao neke knjige i bilo na nekim treninzima. Znači, koristite umjesto kako to mislite, u kom smislu, hoćete mi to pojasniti, iz kojih razloga mislite i tako dalje. Vratite loptu. Evo, pogledajte u pregovaranju. Vi pregovarate, hipotetički prodajete auto za 10.000 evra. Da li biste ga i za 9? I dođe neko i kaže, koliko 10.000? Kaže, skupo. Loš pregovarač kaže, pa može i za 9. Ne, vratite pitanje. Kakve su vaše očekivanje? Koliko ste vi spremni da izdvojite? Pa ne više od 9,5 i tako dalje. Znači, na taj način preuzimate kontrolu. I onda dolazimo do tehnike za koju tvrdim pouzdano da je trenutno najbolja komunikacijska tehnika. Nekada je bila 3 puta S, sada je 5 puta S. Pratite me. Prva stvar je slaganje. Nikada nekome nećete promeniti mišljenje ukoliko se prvo ne složite sa njegovim mišljenjem. U psihologiji postoji ona teza koja kaže samo recite čoveku da nije u pravu i stvorili ste neprijatelja. Druga ideja sa osjećajnost. Treba nekome reći da nije jedini koji je imao sličnu primjedbu, da su i drugi danas zadovoljni saradnici u početku imaju sličnu primjedbu. Treća stvar je s tim što nikad ali. Zato što ali negira sve prethodno. Evo pogledajte kako bi to izgledalo sa ali. A to radi preko 90% ljudi. Neko vam kaže, da, taj MLM, to znam ja, to je piramida, to su prevare. Vi kažete, dobro da imam ja razumevanja, ali imajte u vidu. Imam razumevanja, ali nema. Vidite što rade političari. Prosto ne pripadam jednoj stranci, ne želim nikog da ofirem, ali ni ovi sada, ni ovi prošli za to ne znaju. Evo pogledajte, svaka izjava počinje na sledeći način. Srbija je na evropskom putu, ali se ne odrećemo tradicionalno dobrih odnosa sa Rusijom. Znači, jesmo ali nismo. Dok je Boris Tadić bio predsjednik, isto. Znači, nakon svake otprilike nekog sastanka dođe novinarka i kaže, aj sad dajte intervju kako je bilo i otprilike izjava ide ovako. Razgovore koje smo vodili su bili konstruktivni, ali ništa smo nisu dogovorili, sve okaza. A pogledajte ovu magiju. Razgovore koje smo vodili su bili prilično konstruktivni. S tim što? Locirali smo i neke razlike na kojima ćemo raditi u budućnosti. Šta je solucija? Argumentacija, pa nisam ja slučajno skupljen, niste vi slučajno skupljen, imate ekstra kvalitet. Tu izbacujete najjače argumente proizvoda i na kraju saglasnost nateramo čoveka da se složi sa mnom. Evo, brzinski, pošto nema puno vremena, primjer iz moje branše. Recimo, da uzmemo Baneta za primjer, koji mi je rekao da sam skup i ja sam rekao, naravno nisu tako išli pregovori, ja sam rekao u kom smislu skup, pa on kaže, vidi Dragiša, ja sam se malo raspitao, na tržištu ima XY Consulting koji ima slične programe, 10% su jeftiniji. Znam protiv koga se borim i zašto to kaže. I ja krećem. Saglasnost, odnosno slaganje. Znaš šta, ba ne, ja se slažem sa tobom. Kada kažeš ako se opredaviš za moju firmu da će to biti nešto veća investicija. To je evidentno. Ja moram da ti priznam da mnoge firme sa kojima smo sarađivali i sa kojima sada radimo, koji su baš zadovoljni, su u početku imaju slično mišljenje. Ne znam, kao što je ProCredit, Banka Inteza, NIS i tako dalje. S tim što? Šta oni kažu? Dragiša,
Nama se dopada što ste vi praktičar, što vi jednostavno nudite gotovo rešenje ljudima, što imate autorske knjige, tako da ljudi kada čitaju knjigu, oni mogu da osveže ovo. Pazite, mozak nema problem sa informacijom, već sa skladištenjem. Kada ste sve ovo čuli, ako krenete da čitate, vama se vrati informacija. I na kraju, kažem ja Banetu, baš sad kad sam razgovarao sa direktorkom HR-a iz ProKredita, rekao mi je, Dragiša, prošli put kad smo te radili obuku, nama je skočila prodaja preko 20%. Verujem, Banet, da bi ti voleo da vam skoči prodaja, jel da? I dobijete saglasnost. Znači, neko kaže, znam ja, sve je to MLM, sve je to isto. Znate šta, gospodine, ja sam saglasan sa vama da je bilo dosta kompanija koji nisu profesionalno radili ovaj posao, to je činjenica. Ja moram da priznam da mnogi naši danas aktivni saradnici i vrlo uspešni su u početku imali potpuno slično mišljenje kao vi. S tim što, evo sad gospodin koji je pre 2 meseca počeo da radi, kaže, znaš šta, Dragiša, a ja kad u početku sam bio sumničan, a vidim, firma radi u 78. godine, pravi skoro 3 milijarde prometa, radi u 147 zemalja u svetu, ima sve sertifikate. Verujem da vam je važno da imate odgovornog partnera i odgovornu firmu koja je doslovna, jel da? Važno mi je. I tako dalje, i tako dalje. Znači, verujte mi, naravno, ovo mora da se vežba. Ne postoji bolji način da nekome korigujete stav, a da ga ne iritirate, što je suština. Ukoliko vam je ovo komplikovano 5 puta jest, za početak samo koristite s tim što. Nemojte ali. Kad neko ima primedbu, vi ste skupi, meni odgovor, da, s tim što imajte u vidu i pređite na benefit. Ljudi, 5 minuta ću prekardašiti, nije problem. Jel može? Prvi put, drugi put, treći put, prodajte. Samo kratko, harizma. Zato što sve vreme pokušavam da objasnim kako privući što više ljudi, kako pozitivno delovati. Jedan od načina je harizma. Evo, vrlo smelo vas pitam, šta mislite? Da li harizma talenat ili nešto drugo? Nešto drugo. Šta ostali kažu? Ne čuje bave? Nešto drugo, bravo. I sad ne znam šta vi mislite, da li ja imam bar malo neku harizmu? Da, stvarno. Hvala vam. Ljudi koji me znaju mogu da potvrde da sam bio kao dete izuzetno stidljiv. To je stvarno činjenica. Imao sam baby face, ličio sam na devojčicu, tako da kompleksi su bili široke prirode, da nije bio prodaje, verovatno se ne bi nikad izvukao. I sad, hoću da vam kažem da je i harizma nešto što je deo veštine. Inače, reč harizma je grčkog porekla i otprilike u nekom slobodnom prevodu znači kao da je Sveti Duh sišao u nas, da kada je u nama i mi svetlimo. I sad kako postići taj efekat? Vrlo jednostavno. Znači, harizma je po definiciji sposobnost da privučete druge ljude. I tačka. Znači, sposobnost da privučemo druge ljude. Šta nam pomaže u tome? Harizma zapravo je, ovo smo rekli, visok nivo kvaliteta i intenziteta energije. Znači, energija se deli po kvalitetu, kako na pozitivno i negativno, po intenzitetu na visoko i nisko. I sad evo pogledajte jedan slikoviti prikaz, kako bi to izgledalo. Znači, imate gore visoku energiju, dole imate nisku energiju. Zatim, sa leve strane imate pozitivnu, desno, odnosno desno pozitivno, levo negativno. Pogledajte šta dobijete ukrštanjem. Kada imate negativno i visoku, znači visoko negativna energija. Šta je to? Bes, mržnja. Ako imate nisko negativnu energiju, depresija, razočarenje. Ako imate nisko pozitivnu, pa lepo mi je. I šta je visoko pozitivna? Entuzijazam, radost. Dakle, bukvalno harizma se nalazi u onom kvadrantu. Što znači? Pojačajte svoj kvalitet energije i svoj intenzitet energije i ne postoji bolji način da postanete harizmatična osoba. Vrlo jasno. Hvala. Zato što ništa bolje ne govori o nama, o kvalitetu, intenzitetu energije, kao što znate, mi energetski komuniciramo. I dakle, još jedna preporuka, tajna harizme je u sređivanju na druge ljude, a ne na nas same.
Evo, kako postajete harizmatična osoba? Pitajte druge ljude kako im je, kako su im porodice, šta im se dešava. Pokažite im da su važni i samim time vi počinjete njima da se dopadate. Ima jedan od osnovnih principa uticaja, zove se princip dopadanja, koji kaže, razmislite o ovome, mi najveću moć uticaja imamo na ljude kojima se dopadamo. I na nas najveću moć uticaja imaju ljudi koji se nama dopadaju. Što znači, ako povećamo svoj stepen dopadljivosti, automatski povećamo i verovatnoću da izvršimo pozitivan uticaj i da budemo harizmatični. I pri kraju, ne zaboravite da prva osoba koju mi utičemo smo mi sami. Dakle, nemoguće je biti harizmatičan i pozitivno uticati na druge ljude ukoliko se svakog jutra budimo negativni, upalimo TV, vidimo Nadu Macuru, ja se stvarno izvinjavam sa onim očnim informacijama, onda vidimo skočio evro, pogledamo naslovne strane, a oni se utrkuju da što groznije stvari napišu. Zašto? I sami znate, pa negativne informacije se mnogo bolje i lakše prodaje. Nemojte upasti u tu zamku. Dakle, pre svega sebe ujutru pozitivno programirate i nisam bio siguran da će ovako nešto izgovoriti, ali možda najbolja preporuka koju mogu da vam dam je od Ruške Jakić koja kaže dobro jutro lepotice. Vidite, kad ona može to da kaže, naravno sve dame su lepe na svoj način i ja sam siguran u to, s tim što, opet kažemo, samo da im da me pratite, s tim što svaka čast i to je odličan način razmišljanja. I ja za kraj uvek ispričam neku priču, a ona je sledeća. Prvo da napravim mali uvod. Pitaću vas, da li znate od svega ovoga što smo rekli danas, šta je bilo najznačajnije? Šta je najznačajnije danas na ovom seminaru? Kako? S tim što? Tipovi ljudi, mukica, dve reči, nešto drugo. Poverenje, a umerenje, dobro. Uverenje, tako je. Ima nešto još važnije. Nakon seminara. Šta ćemo uraditi s ovim savatima nakon seminara? Dakle, ja vas zaista pozivam na aktivnost, jer sve ove stvari povećavaju verovatnoću. Ako ih ne primenimo, oni će ostati samo onako lepo negde zabeleženi. Ako kupimo još knjigu, nije da utičem na vas, da vam sugerišem, možda može to duže da traje, ali slobodno možete. Mislim, ako insistirate. Ja sam ranije puno poklanjao knjige, a onda sam shvatio da ljudi kad god dobiju na poklon knjigu ne pročitaju je. Jer kad kupe imaju neki odnos, tako da slobodno ljudi izdvojite neki dinar i pregovarajte tamo, voljni smo da damo bolje uslove. Međutim, nije to bila poenta priče. Da se vratim na krajnju priču. Priča o mudrom Tibetancu. Pročulo se da na Tibetu postoji mudri starac koji ima odgovor na svako pitanje. Čuo dva mangupa, kaže, ba nemoguće da taj stari čovjek zna sve, kaže, mora da mu doskočim. Kako? Smislili su. Uzet će malo pile i stavit će ga iza leđa. I pitat će mudrog starca da li je pile živo ili mrtvo. I otprilike šta god da kaže pogreši. Ako kaže da je živo, oni ga zgnječe u trenutku, vidiš da ne je. Ako kaže da je mrtvo, vidiš da je živo, kao malo. 100% greši. I dolaze oni kod mudrog starca i kaže, ajde starče, ti sve što znaš, iza je pile. Da li je živo ili mrtvo? A mudri starac ih pogleda onako senim očima, blago se nasmeši i reče, deco moja draga, sve je u vašim rukama. Hvala. Hvala. Dakle, sve je u našim rukama. Pazite, ja nisam od onih ljudi koji i tvrdi da samo pozitivan i sve će biti u redu. Neće. Ima česka poslovica, kaže, moli se Bogu, ali veslaj kao obali. To je to. Moli se Bogu, budi pozitivan, ali veslaj, radi nešto, ljudi. Evo, neće to samo od sebe doći. Znači, neću reći da ne verujem u sudbinu, ali ne na ovaj način kako nam ljudi serviraju. Otprilike kaže, ili si rođen da bude srećan i ako nisi ti moraš da trpiš. Ne. Ja gledam na život kao na jedan veliki krug.
To je sudbina. Ti ne smeš da izađeš iz kruga, jer prkusiš nekim univerzalnim zakonima. Međutim, u krugu, da li si tu, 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 tu i tu, to zavisi od tebe, to je u tvojim rukama. Dobra vest je da mala promena pozicije može mnogo da promeni u rezultatima. I za kraj još jedna priča. Kako vam izgleda ova slika? A ovo je afrička poslovica, moja omiljena, a verujem i vaša, ako ste imali prilike da je pročitate. O čemu ona govori? Pazite ovo. Svakog jutra negde u Africi se budi zebra, koja mukica naravno nema ovakav motor, i zna da mora da trči brže od najbrže glave, što ode glava, nema života. Gledaju to ljudi sa strane i kaže, blago njemu, on je lav, on je kralj. Ali ne lezi vraže. Neću reći da je on mukica. Međutim, svakog jutra u Africi se budi lav sa jednom idejom ili instinktom da mora da trči brže od najsporije zebre, jer ostaće gladan. 15-20 dana, nema njemu života. Koja je point ove priče? Bio zebra, bio lav, kad ustaneš ti trčiš. Ljudi, ja vas pozivam na trčanje. Samo aktivnost, aktivnost.